YouTube snimci postaju sve popularniji deo internet kulture. Neki od njih uspevaju da zabeleže čak i milionske preglede. Zato su se neki ljudi dosetili da na taj način zarade. Da li je to uopšte moguće u Srbiji? YouTube je sa svojim jednostavnim načinom upravljanja omogućio svakom korisniku interneta da postavi video snimak koji gledaoci širom sveta mogu da pogledaju u roku od nekoliko minuta. Usled velike popularnosti ovog sajta, mnogi korisnici se trude da uz pomoć njega postanu popularni i zarade na osnovu broja pregleda snimaka koje postavljaju. Od YouTube-a da se zaradi u Srbiji, to mogu samo najveći YouTuberi. Znači, mogu da zarade ljudi kao što su Jaser Štajn, ljudi kao što su Srpski tutoriali, osoba kao što je Cile koji stoji iza Srpskih tutoriala, Kovalska, moj dobar prijatelj ovih se zove PCX-ovac Dušan, mada i on ne može od YouTube-a direktno da zaradi. Problem je to što nisu svi pregledi monetizovani i dosta gledalaca mlađih ima ad bloker. Ad bloker znači sprečava prikazivanje reklame, automatski YouTube diskarduje taj pregled kao monetizovan i na neki način vama se to, neću kažem ne isplati ili je to glupa rečenica, ali jednostavno ne dobijete novac od toga. Iako je u pitanju sajt na kojem mogu slobodno da se postavljaju sadržaji, mnogi YouTuberi svoj poziv shvataju veoma ozbiljno i svesni su odgovornosti koje to nosi. Hej, ćao svima, ja sam Bradule. Takav je vlasnik YouTube kanala PCX-e, koji to radi na veoma visokom nivou. Te ga mnogi nazivaju YouTube zvezdom. Konkretno, mi imamo nekih 300.000 pregleda mesečno, mi, PCX. Od tih 300.000 pregleda, to ide od 20 do 30 dolara. I sad svi si ono u fazonu kao, pa čekaj čovječe, kako ti imaš ono kao 21.9 monitor, kako imaš ovakvi zvučnik, kako imaš ovo, kako imaš ono. To je zato što ja sav taj sadržaj koji stvorim na YouTube-u iskoristim da kroz taj sadržaj provučemo neki brand, jednostavno koristimo te cifre, CPM u Srbiji je izuzetno mali, do nekih 30-40 puta manji nego u UK-u, odnosno SAD-u i nekim mnogo razvijenim, odnosno generalno gledano razvijenim zemljama, i od YouTube-a, samog YouTube-a kao YouTube platforma ne možete zaraditi. Međutim, kad vi kada izgenerišete 100.000 pregleda na nečemu, sasvim prirodno će se pojaviti neka kompanija, ako su recimo videli recenziju nekog monitora i vide da to dobro prolazi, neće reći, hoćemo i mi, koji su uslovi, i onda na taj način uspijem da monetizujem, jednostavno napravimo neki dogovor. Nisu svi pregledi monetizovani, pre svega zato što mnogi imaju ad bloker koji sprečava prikazivanje reklama, što skida vrednost tog pregleda i od toga se onda ne dobija novac. Tako Aleksandar na svom YouTube kanalu ima oko 50.000 pregleda mesečno, u čega zaradi od 5 do 8 dolara u zavisnosti od interakcije gledalaca sa reklamama kojim YouTube nudi. Recimo CPM za ovih se zove englesko tržište za Ameriku, varira od 3 do 7 dolara. Znači, na 1000 monetizovanih pregleda dobijete od 3 do 7 dolara. Norveške, skandinavske zemlje imaju negde sličnu varijantu. Japan je, recimo, izuzetno ovih se zove jak, od 10 pa do 15 dolara ovih se zove mogu da kažemo zarade ljudi koji se obraćaju u tom tržištu. Nažalost, YouTube je u ovom trenutku jako, jako popularan, jako veliki. YouTube je omogućio svima da monetizuju svoje kanale i svi pokušavaju se obogate na taj način. Što je dovelo do hiperprodukcije materijala. Svakog sekunda se na YouTube uploaduje 3 sata materijala. I jako je teško se probiti u takoj, da kažem, džungli. Tako da, uspeti na YouTube-u, izraditi par od YouTube-a zahteva nekoliko stvari, a pre svega da budete jako, jako uporni, da znate kome se obraćate, da znate ciljnu publiku i da ne odustajete. Stoga, ako neko želi da zaradi od YouTube-a, treba da se okrene stranom tržištu.